Luna Đogani bila je stavljena na stup srama zbog veze koju je započela u realitiju sa Slobom Radanovićem, koji je tada bio oženjen, Kristinom Kion Kockar. Naime, Luna se tada našla na meti osuda zbog te veze, a sada je odgovorila na pitanje koje se tiče njihovog odnosa. Lunu su pitali da li je Sloba uništio kao ženu, na što je ona rešila da kaže šta ima i stavi tačku na tu priču. Sad uništio, to mi je pregruba reč, neću da kažem da sam bila uništena, ali da, bila sam jako loša, neću da govorim da to on nije uradio, niti da je zaslužna za to. Sama sam sebi to uradila, želim da stavim tačku na tu priču. Da, bilo mi je loše, sebi sam u tom trenutku pokvarila život. Ne samo sebi, već i svojim bližnjima. Narušila sam njihovo zdravlje, njihova osjećanja, poslove. Zbog toga mi je bilo najviše žao. Ali iz svega toga sam nešto naučila i smatram na to iskustvo da trebam tako i da gledam. Ne želim više da se vraćam nazad, ispričala je Luna.